Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Prostor. Čim vidite da je Violeta sa mnom, znate da se radi o nekom prelepom putovanju, a to će najaviti Violeta. Dobar dan, poštovani gledaoci, zdravo Cane, drago mi što se ponovo družimo na ovako lepom putovanju, pogotovo u predivnoj Albaniji i na Albanskoj rivijeri. Mi se trenutno nalazimo u mestu, odnosno gradu koji se zove Vlora ili Valona, i ja volim onako da kažem, da mu dam epitet Floride, odnosno podsjeća na Miami, i ovde u Vlori se sudaraju Jadransko i Jonsko more, tako da je to nešto onako prelepo, pogotovo kada gledate u ovu daljinu mora, tačno možete da vidite te boje Jonskog mora koje se nekako posebno izdvajaju. Ja bih iskoristila tamo na ovu priliku, Cane, da najavim vašim, tvojim, odnosno našim dragim gledaocima emisije Prostor, da eto, imaće priliku da uživaju u ovoj reportaži koju je Cane onako lepo zabeležio, u što naravno ne sumljam. Imaćete prilike da vidite kako izgleda ta albanska, bar deo albanske rivijere, i ujedno to i najava da ćemo agencija Eto Tours i Felix Travel upravo celu letnju sezonu raditi letovanje u Albaniji, pa izvolite, čekamo vas. Sve ovo će biti dovoljan razlog da u narednih 30 minuta budete uz emisiju Prostor. Uživajte! Putovanja oplemenjuju dušu. Na njima upoznajemo kulturne i kulturološke različitosti naroda i obnavljamo znanje iz istorije. Nažalost, zbog mnogih predrasuda i prošlosti promaknu nam mnoge države, gradovi i zanimljiva mesta. Iz tog razloga moja saradnica Violeta i ja uputili smo se u Albaniju. Trenutno se nalazimo u Valoni, kao što smo već i najavili, Cane i ja, ali ja bih da vas upoznam kako je ovaj naš divan aranžman protekao. Zahvaljujući našoj dragoj koleginici Elviri iz Sweet Travela i njenim dragim putnicima, mi smo krenuli put Albanije da razbijemo predrasude koje su očigledno svima, da kažemo, jedna vrsta kočnice, zašto da ne posete Albaniju, a mi ćemo sada da demantujemo to i da objasnimo našim dragim putnicima zašto zaista treba da posetite ovu predivnu zemlju i ovo predivno more, i zašto ne i da uživate u letovanju na Albanskoj rivijeri. Naš put, odnosno ulazak u Albaniju, nas je vodio preko Skadra. Tu smo napravili jednu kraću pauzu da upoznamo, onako da kažemo, na prvi kontakt sa Albanijom i sa meštanima, da vidimo kako sve to funkcioniše. Naravno, mi smo bili i na jednoj infoturi još u februaru, mi smo sve to obišli, tako da smo pripremljeni, krenuli na ovo putovanje. U Skadru smo prošetali i išli smo i do tvrđave Rozafe, koja je opevana i u našim epskim pesmama Zidanje Skadra, tako da smo čuli lepe priče, upoznali se sa ovim divnim gradićem i naravno posjetili i pravoslavnu crkvu. Moram samo da to bih htela da istaknem, recimo Cane i ja, sećaš se, seli smo da pojedemo, popijemo kafu, pojeli smo baklavu i kroasan, dva kapućina, baklava, kroasan, sve to koštalo 3 eura. Tako da zaista je povoljno. Zatim nas je put dalje vodio do Drača, gde smo ujedno i noćili u hotelu Leonardo. Naredna dva dana smo proveli obilazići Drač, Kruju, Tiranu i evo danas smo u Valoni. Drač je grad koji, cela Albanija može se reći da je jako puno bilo osvajača, znači kroz istoriju Albanije, od Grka, Rimljana, Vizigota, Normada, Srba, Slovena, Crnogoraca, Mlečana. I tako da smo, da kažem, zaokruživši 1912. priču istorijsku kada postaje nezavisna, u Draču smo mogli da vidimo ostatke upravo tog perioda, posjetivši rimski amfiteatar koji datira iz 2. veka pre nove ere, kao i vizantijsku, odnosno venecijansku kulu koja potiče iz vizantijskog perioda, Mleci su je kasnije rekonstruisali. Tako da grad odiše tim, da kažemo, rimskim i grčkim duhom. S obzirom na tu njihovu istoriju i na tu, da kažemo, isprepletenost kultura, može se osjetiti u Draču, što u gastronomiji, što u tim njihovim običajima, takođe veoma puno tih, da kažemo, mirisa i ukusa starog drevnog Rima pa i Grčke. Drač obiluje kulturno-istorijskim znamenitostima i različitom arhitekturom. Ukrštanjem različitih stilova i kulture ostavlja utisak kao da je grad muzej. U upoznavanju Albanije pomogao nam je gospodin Ilber Osmanagaj. Dobar vam dan i dobrodošli u Albaniji i posebno u Drač. Ja sam Dračanin, i šta je Drač?
kao vaš čuveni pevač Čole kaže, vuk je vuk, pa čuk je čuk, drač je drač. Šta ima u drač? Drač kaže Slovenci, a isto ime zapadnjaci kaže duraco. Mi recimo Durres. Durres je drugi najveći grad u Albaniji. To znači ima nezvanično 400.000 stanovnika. I prvi najveći grad je naša prestonica Tirana, koja ima oko milion stanovnika. To znači ako postoji Nova Albanija, to je Tirana i Drač. Oboje imaju 1,4 milion stanovnika. A cijela Albanija, ja govorim za zvaničnu Albaniju, ima danas, koji žive ovde, 2,8 milion stanovnika. To znači pola populacije je u Drač. Drač je dio Albanije, Albanija je dio Balkana, južna i tužna. Pa imamo neke važne stvari. Naprimjer, želim govoriti jasno, glasno i krasno. Drač je, ako je drugi grad u Albaniji po veličinu, je broj jedan, kao najdrevni grad u Albaniji. Osnovan je 627. prije naše ere, prije Krsta. I to je, naša obala je broj jedan ovde. Samo zaliv Drača, obala Drača, ima 18 km je dužina. Mi Albani, kao vi znate, imamo Jonsko more, 170 km, Kamensko more i Peščano more je Jadransko more. Samo u Drač 18 km imamo. Drač je glavna carinska zona u Albaniji. Mi smo ispred Italije, Bari iz Italije, ne Bari iz Montenegro, iz Crnogore. To je 224 km. Drač je centar za željezničku prugu u Albaniji. Šta nema u Drač? Blizu more, blizu kralja. To znači, ako dođe turisti ovde, dođe iz zapadnjačeg odrežnjega, dođe i ljudi iz vaše strane ovde. Mi smo susedi, život je prekratak, ljudi ovde nisu opterećeni, to je veoma bitno. I Albanija prije je bila zatvorena, vi znate, danas je otvorena, nebo je širo, ima mesto za svi. I posebno, ako vi dođete, sa posebno zadovoljstvom, ne samo ja, vi ste primetili, vaši ljudi koji su došli ovde, bili su zadovoljni. Mi imamo ovde kozmopolitizam, nemamo ksenofobiju. To znači, i pa, u ovu godinu došli puno turisti iz Srbije, zbog COVID-a. COVID je međunarodna stvar danas. Po lani mi smo imali puno ljudi. To znači, Drač je najdrevni grad i proglašen je 61. Plac je proglašen kao muzej. Zašto? Jer ako imat ćemo iskopine vertikalno, znači ćemo sve kulture, vizantinske kulture, grčke kulture, rimske kulture i tako dalje. Tako je Drač. Po danas, posle pada komunizma, ljudi su žedni i gladni za izgraditi. To je ista priča svugdje. Međutim, Drač još je, ovo ulica koju vidimo je italijanska arhitektura. Italijani su bili boni, dobri, još su dobri za arhitekturu. I ovde može pogledati svašta. To je samo kratko za Drač. Vaši ljudi imaju Wikipediju, ima internet, ima knjige. Ja znam šta vi znate za Albaniju, ja znam šta vi znate za Drač. Želim da govorim šta sam rekao jasno, glasno i krasno. Euronews bez komentara, to je to. Ko su spomenici koji vaši ljudi može da vide? Tamo je amfiteatar, jedan najveći amfiteatar u Balkan, kao Pula, tamo u Hrvatskoj. Na rimskom dobu mi smo imali 73 amfiteatri. I Drač je jedan najveći kapacitet, 20.000 spektatori. I počeo izgradnje Trajan, završio Adrian. Širina amfiteatra je 106 metra, a dužina je 120 metra. To je rimski amfiteatar. Pogledajte ovde, imamo ovde zidine, vizantijske zidine, koji ide od Mletačke kule tamo gore do Akropolis, 27 metra nad morskom nivou.
netačka kula, 15. veku. Vizantijske zidine, a na džamije tamo je džamija od Fatija, 1502. I Fatija je osvajač, conqueror. Ova džamija je nova džamija. Ima puno džamije, naši ljudi, veralbanci imaju ovde albanizam i ljudi nisu baš vjernici, poštuje, Bog je jedan, oni kaže. U zvaničnoj Albani naši ljudi nisu opterećeni. Vi ste primijetili, govorite glasno i srpski, i hrvatski, i makedonci, i slovenci, šta god hoćete. Naši ljudi ne pitaju. I ovde u Drač, mi smo bili sa Italijanima i u Drač, ko ne zna italijanski? Problem nije ko zna, ko ne zna italijanski. Je kultura, kalčo, nogomet i tako dalje. Lep primjer italijanske arhitekture primećuje se na zgradi Nacionalne banke, u čijoj blizini se i nalazi Albanska pravoslavna crkva apostola Pavla. Ispred crkve, ne slučajno, nalazi se spomenik osnivaču pravoslavne crkve u Albaniji, Fanoliju. Bio je 6 mjeseci u vladi Albanije u vreme demokratske revolucije za vreme kralja Zorga. Ovde možete uživati u brojnim restoranima i kafićima. Ambijent može biti utopljen sa starim zidinama i u kombinaciji sa modernom arhitekturom ostavlja poseban utisak. Dan u Draču možete završiti na obali i uživati u prelepom zalasku sunca, što sam ja i učinio da bih sutradan krenuo u novu avanturu. Sutradan smo nastavili za Kruju. Svi smo verovatno čuli za Skenderbega, ako ne za vojskovođe, onda sigurno ste čuli za konjak Skenderbeg koji je jako poznat, proizvodi se upravo u Draču u Albaniji. Znači, posjetili smo Kruju, utvrđenje sa koje je Skenderbeg vojskovođa branio Albaniju od Turaka u 15. veku. Kruja je jedno interesantno mesto, nalazi se u brdima, ima jednu lep, taj veliki Grand Bazar koji podsjeća onako na pravu baš čaršiju i tu smo onako imali prilike da ručamo onako baš tradicionalna albanska jela. Kruju je od Vizantije oslobodio car Dušan i u to vreme je imala određeni stepen autonomije. 3,5 decenije Osmansko carstvo pokušavalo je da osvoji Kruju. To su uspeli nakon pada Skenderbega. Đurađ Kastriot, poznati kao Skenderbeg, bio je srpski ratnik protiv osmanskih osvajača. Kao sin Ivana i Vojislave Kastriotić, njegovo poreklo vodi iz srpskog bratstva Izete. Sa svojim vojnim veštinama, Osmanlijama je predstavljao veliku prepreku i u mnogim zapadnoevropskim zemljama predstavljao je svetli primer borbe hrišćanstva protiv osmanskih muslimana. Odbrambena tvrđava govori o tim burnim vremenima i ovde se nalazi Nacionalni muzej Skenderbeg. Opšta postavka ovog muzeja prikazuje Skenderbegov privatni život i borbu ovog plemića koji je sebe nazivao knezom Albanije. Sivo nebo i kiša koja je padala pratili su nas do Tirane, ali nije nas omela da upoznamo istoriju ovog grada. Osnovana je 1614. godine, a 1920. godine postala je glavni grad Albanije. Pod diktaturskom palicom Envera Hodže, Albanija je bila dosta zatvorena i smatrana je zemljom bunkera. Nakon njegovog pada počinje razvoj zemlje i gradova. U Tirani primetit ćete raznoliku arhitekturu, spoj tradicionalnog i modernog. Krase je i raznovrsne svetle boje, koje pored fasada primetit ćete i na pešačkim prelazima. Što se tiče bunkera, danas su u obliku muzeja. O duhu davnih i teških vremena možete čuti od vodiča, a istovremeno se podsjetiti i priča iz istorije koje smo učili. Danas se Tirana otvara prema turizmu i pored istorijskih znamenitosti može da se pohvali sa modernim shopping centrima kao i malim oazama za opuštanje i uživanje. Ovo sivo vreme i dosadnu kišicu zaboravili smo sutrašnjom posetom suncem okupanoj Valoni. Kao što sam rekla danas, odnosno trenutno se nalazimo, ovo je naš posljednji dan na ovom putovanju, nalazimo se u Valoni ili Vlori, gradu koji je već dole ka jugu, znači južni deo Albanije, gradu gde se sudara Jadransko i Jonsko more. Znamo da Albanija ima Jonsko i da izlazi na Jonsko i na Jadransko more. Upravo ovde u Vlori se sudara Jadransko sa Jonskim morem.
Vlora nije toliko i zanimljiva istorijski, znači jeste datira iz 6. veka, ali nema toliko znamenitosti i lokaliteta, tako da je Vlora upravo grad za hedonizam, za uživanje, za letovanje, moja preporuka zaista. Mi smo naravno pripremili za vas i letovanje u Albaniji, znači agencija ETA Tours i Felix Travel su, već imamo objavljeno na našem sajtu ponudu za letovanje što ovde u Vlori, koju ja jako volim, takođe u Draču, Ksami ili Saranda na jugu. Znači možete vidjeti našu ponudu i naravno tu smo za svaku informaciju slobodno, bez predrasuda, okrenite nas, dobit ćete sve informacije koje vas zanimaju. I na kraju ja se iskreno nadam da smo na ovom putovanju sa reportažom koju je snimio kolega Cane, znači opet kažem predlažem, gledajte emisiju Prostor da bi mogli da se upoznate sa svim ovim, da kažemo, protokolima u Albaniji. Znači nadam se da smo uspjeli na ovom putovanju da razbijemo bare malo predrasudu što se tiče Albanije, letovanja ili boravka na nekom od nekih naših aranžmana koje imamo u maju, junu i tako dalje, jer zaista ovde je sve itekako bezbedno, ljudi su jako gostoljubivi, jako su fini, kulturni, znači toliko je, da kažemo, taj napredak posle komunizma i posle diktature Enver Hodže itekako poslednjih 20 godina prisutan, odnosno boljitak se vidi, tako da su oni približniji Evropi. Evo recimo ovde u Vlori, preko puta je Italija, svakodnevno, znači brodovi koji idu za Anconu, za Bari, po tržnim centrima, više italijanske garderobe čini mi se nego u Italiji, po nižim cenama, tako da svega ima, to je istina, što bi rekli naši Vojvođani, tako da kažem, nadam se da su i te predrasude bare malo razbijene sa ovom našom reportažom koju ćete imati prilike, jel, da gledate u emisiji Prostor. Hvala Cane još jednom. Ovaj aranžman na mene je ostavio snažan utisak. Pored predivnih gradova i mesta, organizacija je bila savršena. Za svaku pohvalu je hotel Leonardo u kome smo boravili. Krase ga 4 zvezdice i svaka zvezdica opravdava svoje postojanje. Položaj mu je savršen jer je od mora udaljen samo 50 metara. Sa svojih 107 soba i 14 apartmana pruža visok nivo uživanja. Raznovrsna kuhinja i vrhunska vina otvorit će vam apetit. Da ne biste nabacili neki kilogram viška, tu je teretana, bazen, ali i privatna plaža. Jutarnji svež vazduh mamio me na plažu. Iako su sivi oblaci zaklonili sunce, miris mora i šum talasa budili su sva čula u meni. Očekivao sam da ću sam biti na plaži, ali neki od putnika već su šetali i sakupljali školjke. Ovo predivno jutro rečima ne mogu opisati, ovo morate doživeti. Da ova priča ne bi bila moj subjektivni doživljaj, na kraju našeg putovanja želeo sam da čujem i utiske od putnika. Zato sam zamolio Violetu da preuzme ulogu voditeljke. Evo, dragi moji gledalci, ja ću iskoristiti priliku da pitam moju dragu putnicu kakvi su njeni utisci sa ovog predivnog putovanja. Gospođo Miro, da li ste imali predrasude kada ste krenuli sa nama na put i kakva su bila vaša očekivanja, a kakav je zaključak? Ja nisam, ali moj muž imao je bilo je malo sumnjivo, ja nisam, volela sam da obiđem ovu zemlju, mogu da se zahvalim moje Elvire, tebe, isto što smo se lepo proveli, hvala što smo došli da vidimo Albaniju, jako lepa, proveli smo se lepo na 4. Jeste se osjećali sigurno? Sigurno i više nego sigurno i bio je jako dobri i gostoprimili i prevatiline prvo sa piće, onda smo bili imali doručak i večeru, sve je prošlo najbolje. Znači, hotel Leonardo je ispunio vaše očekivanje. Sve i previše i želela bi svi da se osude da dođu preko vaše agencije, neće da se pokaju i svud je bilo lepo i ovde je najlepše. Hvala vam, hvala. Divna poruka za naše gledaoce, zaista. Zahvaljujem se što ste ispunili ovu želju, baš puno smo zadovoljni. Nama je srce na mestu kad ste vi zadovoljni, hvala vama još jednom. Hvala puno, hvala. Je najbolje. Micka. Gospođo Milice, kakva su vaše očekivanja bila i da li ste vi zadovoljni ovim našim aranžmanom, ovom avanturom kroz Albaniju? Naravno, prezadovoljna. Nisam se uopšte nadala
čula sam razne negativne stvari u vezi Albanije, da nas Albanci ne vole, međutim ja sam nešto doživjela neverovatno u Albaniji, gde su ljudi kao Srbi, da se osjećamo kao da smo u Srbiji. Gostoprimljivi. Gostoprimljivi, ljubazni, hotel Leonardo je božanstven, 4 zvezdice, osoblje, dočekali sa pićem, sobe su fenomenalne. Jel vam se dopala Vlora, Tirana, Kruja? Tirana, sve je perfektno, čista preporuka. Turisti, dođite svi u Albaniju. Hvala, puno hvala. Molim, hvala najlepše. Pozdrav. Gospođo Nato, izvolite. Evo, pitat ćemo i gospođu Natu, da li je ona zadovoljna i kakva su bila njena očekivanja na ovom putovanju kroz Albaniju? Da. Jeste bili zadovoljni? Jesam. Da li ste imali možda straha da ste krenuli? Malo, ne toliko. Ne toliko. Znači, ispunili ste očekivanja, osjećali ste se sigurno. Apsolutno. Lepote Albanije, da pomenemo. Ovo je stvarno prelepa zemlja. Šta vam se najviše dopalo? Kruja, Tirana, Drač, Vlora? Pa sve je u principu, sve je lepo. Sve je lepo. Sve je lepo. Ponovili bi putovanje, znači idete sa nama na letovanje. Naravno. Hvala puno. Malim prijetno. Eto, čuli ste naše mišljenja naših i zaključke naših putnika, tako da eto, pozivamo vas sve da posjetite još jednom sajt ETA Toursa i Felix Travela i naravno da pogledate Canetovu emisiju Prostor, gde ćete moći da vidite ovu divnu reportažu. Čekamo vas. Prijetno. Prepun utisaka sa ovog putovanja, siguran sam da ću odmor provesti u Albaniji. Najbolja investicija u životu je ulaganje u putovanje i obrazovanje. Moja priča ne bi bila potpuna kada ne bih pohvalio i sve putnike koji su bili prava ekipa za putovanje. Ovom predivnom aranžmanu mnogo su doprineli i naši vozači Bojan i Marko, koji su sa svojom prijatnom i sigurnom vožnjom dali notu više uživanju. Za vaš savršen odmor i zabavu pobrinuće se agencija ETA Tours. Zanimljivi gradovi, zabavni parkovi i daleke destinacije vaše putovanje učinit će još lepšim. Obradujte sebe, svoju porodicu i prijatelje nezaboravnim putovanjem. Bilo leto ili zima, agencija ETA Tours najbolje aranžmane ima. Da vam snovi o odmoru i putovanju postanu java, pozovite Felix Travel. Upoznajte nove i evocirajte uspomene na stare destinacije. Evropski gradovi, zabavni parkovi, topla mora i snežne planine bit će pravi praznik za vaše oči i dušu. Samo odaberite neku od destinacija i prepustite se svim čarima. Felix Travel. Ako gajite tradiciju domaćeg ognjišta, a pratite savremene trendove, vaš izbor su Eurobet roštilji. Dvorišne kuhinje, sušnice, furune i roštilji sa svojim dizajnom ulepšat će vaš prostor. Savremena tehnika i kvalitetni materijali omogućit će vam zdravo spremanje hrane. Posetite firmu Eurobet i unesite duh tradicije u svoj dom. Priča za pričom i došli smo do kraja današnjeg izdanja emisije. Nadam se da ste uživali. Viki, kakvi su tvoji utisci bili sa ovog putovanja? Neočekivano prelepi. Ne samo moji, nego i naših putnika. Zaista neočekivano. I na samom kraju emisije da podsjetimo onda gledaoce o aranžmanima Felix Travela i ETA Toursa. Šta mogu da očekuju ovde u Albaniji? U Albaniji mogu da očekuju prvenstveno sigurnost, jer vidim da su dosta skeptični kada krenu na put ili pre nego što krenu na put, zaista nema potrebe za tim, ovde je sve toliko bezbedno, video si i sam, fenomenal. Mi smo trenutno još uvek jel, u Albaniji, tako da divni su domaćini, veoma su ljubazni, sve onako približno neko da kažemo evropskom standardu i zaista nema potrebe da budu skeptični. Ono što bi ja svakako želela da najavim, to je naše prvomajsko, a i kasnije u maju, junu i u toku leta. Da. Naši aranžmani koje ćemo imati vezano za albansku turu, avanturu, znači to je poseta Draču, Kruji, Tirani, Beratu, naravno Vlori, a u toku cele letnje sezone ćemo imati, to jest već imamo na našem sajtu i na sajtu ETA Toursa i Felix Travela, možete pogledati ponudu za Albaniju i za Vloru i Sarandu i Ksamil i Drač, znači uživajte u ovom divnom moru i zaista onako bez predrasuda da možete slobodno krenuti put Albanije.
I dok ne krenete na odmor, možete pisati na dobro poznat mail prostor@manolfokus.tv. Družimo se i na Facebooku. Do naredne emisije. Doviđenja. Doviđenja. Drago mi je što se ponovo družimo na prvoprimorskom. Mogu pa. Ponovo ćemo da. Ne ide mi nigde, ne izlazim iz kadra. Neće, ne brine, evo tačno znam gde sam bila. Mislim da je okej. Da li smo ovo uzbili? Malo smo... Tako je, a? Hoćeš da još jednom dok nam je kamera ide, ako hoćeš malo ovo koriguj. Da korigujem ovo. Znači, ja sam čekao kad ćeš ono stati, da kažem sve ovo je dovoljno razlog, naravno ti smo to bude tu zemisiju u prostor, i onda sam očekivao da zajedno kažemo uživajte. Ja sam čekao ti, ti me gledaš, ja čekam da... Dobre, možemo mi da stavimo ovo, a bilo je ovako. E, kako možemo! Smo krenuli. A što da ne, to ljudi vole. Da.